Eurooptik. Samo najbolje za vaše oči. E, dakle, sretnu se dva rokera s Moravu i kaže prvi drugom. Sjeti ovo, ono je glup, one, zato ne glupi. Ne. Ona je glupi, kaže, ulazi čovjek u kafanu i kaže, molim vas ali brzo, ako može, jedna pljeskavica od 20 komada i zelena salata. Kaže, nema problema, kaže, kelner, ovdje donesemo i kako spustio na sto, još se nije okrenuo. Ovaj smaže u četiri zaloge ovo 20 komada pljeskavicu i smota po lic salate zelene i stavi u pojedno uvo. Ovaj kelner šoknut, čovjek sa zelenom salatom u ušima, kaže, hvala da platim i ode. Oprilazi svom šefu sale i kaže, sale, ovo je strava. Čovjek je ušao, naručio ovo, pojeo ovo, a ono smotao i stavio uši. Šta je smotao? Zelenu salatu. Kaže, ne mogu da verem. Gledajte, kaže, ako dođe sutra. Sutra dan, dobar dan, može isto. Pljeskavica, zelena, donese njemu cap, da platim kad pre pojednosti. Kaže, evo, gotovo, umota pojedali zelene salate i stavi u pojedno uvo, doviđenja, i šef sale, gotov čovjek. Šta ćemo sad? Sad ćemo, kaže šef sale, sutra da mu namestimo da nema zelene salate. Dobar dan, može isto? Ne može. Kako ne može? Može pljeskavica, kaže, ali ne može. Zelena salata ne spada. Ao, nema zelene salate, jao, šta ćete? Kaže, evo, imamo ajvarijovo, šopska srpska, imamo pečenu papriku, pazi sad ću, pečenu papriku, imamo cveklu. Imate cveklu? Imamo, kaže cveklu. I donesemo je pljeskavicu i cveklu, kompletan asortiman ovih arsenalskih, kako se kaže, ovi što gleda? Arsenal kuvara gleda, sve ono gleda. Čovjek pojede pljeskavicu, izvadi cveklu, uzme ovaj nož, viljušku, uze ovako i seče dva pačeta cvekle i stavi u pougu. Da platim, kaže, kuća časti i iziđe. Trči za njim konobar, kaže, molim vas, nemojte da nam to radite, pa objasnite zbog čega. Šta zbog čega? Pa zbog čega ste stavili cveklu uši? Pa kaže, pa jeste rekli da nema zelene salate. Ja. Kako i na koji način se ti visinski pripremaš? Da li je to tim koji radi za tebe? Za nizinsku emisiju. Za tu, nemoj. Za ulazak u najniži deo društva. To ste za naj, u najniži, onaj, čak i ono ispod što se ne zna. Pazi, ako imam, prvo zove me Dule Frizer pa kaže da li tvoj gost se šiša uzbrdo ili nizbrdo. Vrlo je bitno da budemo slični. Ja ne mogu da dođem ošišan do ovde ako je gost kratke kose. Znači ti nosiš... Da. Ono, nosiš oči po boji košulje. Jeste, recimo. To je to. Koliko sam shvatio, u Hollywoodu ste počeli kao šminker i majstor maske. Me prfačen bulje. Svaka čas bude. Sić par ajkula kotr me Lorenzo Olivier. A evo i najsvežijeg primjera uz Tomu Cruza i Kima Basingera u najnovijem Kustinom filmu Arizona Dream. Nije nego. Pa ja sam bio na snimanju tog filma, gledao sam premijeru i što je najvažnije... Ja sam mu izabrao glumce, pa nemojte bar mene da farbate. Pa slušajte, majmune, ja ako uzmem da vas štavim, onda ću i da vas farbam. A jel vi volite lila, crveno, plavo, ispod oka? Ne volim. Hoću da kažem da ja lažem. Pa neću da kažem, nego nisam vas vidio na špici. A šta hoćeš? Nećeš da vidiš ni tvoje rođeno ime na odjavnoj špici ove emisije. Jasne? Poštovani gledalci, bila je još jedna emisija iz serije Biserni crnci u kojoj vam predstavljamo ljude sa margine života, ljude sa one strane zakona, koji su danas poštovani kako kod nas, tako i u svetu. Laku noć i prijatno. Tako su se završili Biserni crnci, a Vanju Bulića, večerašnjeg gosta Bebevizije, novinara i voditelja poznate emisije koju vi, poštovani gledalci Bebevizijanci ovdje u studiju, treba da pogledate kako se zove. Da li, Vanja, ovo što si sad video, što meni bilo smešno, da li se to možda nekad i događalo, da li si bio blizu ovakve tuče? Ne, nikad, jedno stvarno izuzetno fine goste. Komšinice Slavke Lezibare iz visokog prizemlja u moje zgrade, poručujem da redovnije ostavlja otvoren prozor, ospavač u sobu i koristim priliku da ju čestitam prvu depilaciju nogu u 34. godinu. Udao sam taštu
u Banjinu baštu. Otkad mi je prazna kuća, dišem s puna pluća, svi od reda častim, a ima mi zašta. Kišta rđa jede gvožđe, glockala me tašta. Udao sam taštu u Banjinu baštu. Otkad mi je prazna kuća, dišem s puna pluća, svi od reda častim, a ima mi zašta. Kišto rđa jede gvojze, glockala me tašta. Bravo, DJ! Jao! Lepo, bre, što da nije lepo?